Dok su đaci do sada o, na primer, antičkim državama učili hronološki, u buduće će one biti jedna lekcija. Tematski, umesto hronološkog pristupa gradivu, okosnica je novog učbenika iz istorije za đake prvog razreda gimnazije u Srbiji, čiji je autor, istoričar iz Pirota, Davor Lazarević. I ono što je takođe interesantno, ovaj učbenik prati i nešto što mi u nauci zovemo istorijski izvori, a to su dokumenti i prosto istoriografska dela koja direktno daju sliku i priliku prošlosti bez interpretacije koju istorijska nauka nudi, odnosno učenik je u prilici da kroz objašnjenja u samoj lekciji a, doživi prošlost i kroz čitanje autentičnih istorijskih izvora i naravno njihovo tumačenje. Cilj je da se kod džaka podstakne razmišljanje, uzročno-posledično povezivanje gradiva i dalje istraživanje o tematskim oblastima. Uz autora i većina recenzenata nove knjige su stručnjaci sa iskustvom rada u prosveti i većina je iz ovog dela naše države. Profesorka na Filozofskom fakultetu u Nišu Irena Ljubomirović, istoričar iz Pirota Vladica Tošić i profesor istorije u 8. Beogradskoj gimnaziji Aleksandar Markov. To pravi korelacija sa savremenim životom da razume zašto je antička demokratija, na primer, kudi kamo drugačije od savremenog pojma demokratije, zašto je sloboda antičkog čoveka potpuno drugačiji pojam nego što mi to danas podrazumevamo i da ta igra između pojmova, faktografije i svega onoga što istorija zapravo podrazumeva bude krajnje upotrebljiva. To je bio naš primarni cilj, koliko smo u tome uspeli pokazat će vreme i upotreba naravno tog učbenika. Učbenik je u štampi, a početak upotrebe u nastavi očekuje se od septembra.